Подвигни, двигни. Dok se ispod zavu plaćač, moraš hodit da se ne diže dok treniraš. A vidi, ako možete baš da se diže, očiti to očiti. Ako ne može, ne, bit će te gotovo. Razumijem. Znaš šta, Ljubak, ti ostali govorili imao smisla renovirati uopće, i opet to zatvorit ćemo klub, razumiješ, znači nije validno što ostali kažu. Holding, holding. Mi ćemo za mjesec dana odatle ići svaka. A dobro ima li vode od gašenja u ispod? Pa mora se diš da se voda zavukla ispod. Ispod tamo, evo. Pa možda je samo s početka, je li tamo u proširenju? Znači ja ne mogu odlučiti, ne znam, nisam na terenu, nek cicka odluči, ona vidi, ona zna šta treba i gotovo, ne mogu ja kako kad ti pričaš šta i kako dok ja to ne vidim, razumijem. Jeste, jeste. Ne vidi s ovoj strani. Evo, hrke, rane. Hoće li dići tatami ili neće? Da će se... Ja, znaš šta fazno, teško ga je složiti jer ono uknap. Znaš, ti kad ga digneš, ako ne vratiš na isto mjesto, on je, pa nema šanse da ga uklopiš. Znaš, stvarno je teško. Sad ona meni, žena meni sad ubjeđuje da treba dići tatami. Ako treba, ako treba. Ali ja ne vidim, ona meni mora pričat šta hoće. Da, dok i to je bilo. Ja kažem kako ova djevojka odlučiš. Ovdje moraš da ga digneš, pa makar i nemalo, znači, ne znaš dok ne digneš. Možda i stožeš neko. Take it, I don't know. We will find it if you. Hoćeš i laptop, i njega nosi. Ja rekao kako ova žena odluči, kako ne bude, što radi tu na recepciji. Mogu ja sad odavde donosti odluke na osnovu ubjeđenja. Ona čisti, ona zna, ti ne želim. Za kako održava.
kažem, are you ready with this? Ne znam, šta mu je? Ušte je ovaj štelio, čim digne nog, trzne, ono, vrati, odmah ide drugo. Boga mi udo se ovaj, kukno, ali, jedna šta, sad uzme Gagi, preto finale radio na ovoj Sloveniji. Više. A sad, možda, viš, do ovoj borbi ne pravi jedan bod samo, dobro, za tri runde. A ne odgovara, kako? Pa je, viva, nije to, nego nešto nije ni radio pretjerano, pa da kažem.